Ma Davida? La Corea dobila temperaturu 40, danas će zameniti Ivana Peters. Tako da imamo tri promene, ali to neće uticati uopšte na interesantnost ove emisije. Mislim da će sve da bude. Naravno, imali smo mi mnogo raznih dešavanja, i dobrih, i loših, i teških, i ovako, onako, ali dok ja sedim tamo u onoj stolici, sve to funkcioniše i sve to ide kao. Ana Sević, da vas ne pitam, da li mislite da će ponovo sijeti kao i pre nekoliko godina? Ano šta, kada mi je u januaru mesecu rekla Sanja Kužete da je trudna, krajem februara biti već u petom mesecu, ona malo teže iznosi trudnoću i lekar joj je rekao da bi bilo dobro da, da nastavi dalje sa emisijama. To me malo zateklo, moram da kažem, da sam razmišljao ko bi mogao da bude. Mislim, odmah mi je pala na pamet Ana Sević. Jer Ana je 2011-2012. Sam Milano Mitrovića vodila ovaj format, pa je onda radila 15, 16, 17, 18 godina Zvezdice Granda. Mislim, Zvezdice Granda i Zvezda Granda su sličan format kad su u pitanju voditelja. Nema tu neke velike, mislim, razlika. Tako da mi je ono, ali kad sam je nazvao ono što sam rekao, prvo pitanje je bilo kako sam ti deca zdravao, kako izgledaš, ona kaže izgleda super, dobro. Onda, eto. Onda može. Može. Da li se zanima da li još neko možda ušao u taj bliži izbor, da li vam još neko pravi da tu Ane? Mimo Ane? Nije. Odmah sam, mislim, to sam odmah rešio, odmah sam to polomio, tako da... Iako se u novinama pojavljivale razne informacije da bi to mogla da bude, ne znam, pa čak sam čuo i za Jovanu Jeremić. Da, sve plavuša. A da li ste se možda plašili da li će će... Recimo, po meni je ona jedna od naših najboljih voditeljki uopšte kad je u pitanju
show program kad su u pitanju zabavne emisije i tako dalje. Ona to isto drži u malom prstu, ali eto, to sam čuo tek sada i bilo bi mi drago da se Tamara vrati. Ne mislim u Zvezde Granda, nego uopšte se vrati na televiziju, pa... Ja sam nedavno radio da je sa njom se vratila i ne bi bilo loše da bi kontaktirati da je pitate kako i šta je, pošto ona kaže izgleda otično. A da li se neko nudi od voditeljki da... kad smo saznali, da li se neko nudi od voditeljki da zameni Sanju Kužet umeđu vremena? Ne, niko me nije zvao, nego sve koji su nabrali, verovatno su čekali da vide moju reakciju, ali to sam prelomio odmah, da mnogo se ne spekuliše oko toga, bar kad su u pitanju članovi žirija, njih sam odmah obavestio, oni su čutali i svi su zadovoljni što je Ana. Mislite da će se Keba snaći u svojoj ulozi i da li ste se, mislim, čuli kako to izgledalo? Keba? Ja pitam Kebo, prvo moraš da se upoznaš sa svim takmičarima Anini. Zašto sam Kebu pozvao umjesto Ane? Pozvao sam zato što su njih dvoje kompatibilni. U smislu, isto razmišljaju, sličan repertoar pevaju i tako dalje. Keba je bio pre jedno 10 godina. Mislim da je u dve emisije menjao Zoricu Brunsovu. I kažem Kebu, moraš da se upoznaš sa takmičarima i da ih pripremiš. I sad to je prošlo, evo, već oko dve nedelje. Ja ga juče pitam, si radio s takmičarima? Kaže, sad, tako sam ih pripremio da ću da ih raznesem sve, ono, dobro, Kebo. Keba se napalio, ali dobro, ajde, nama to ide u prilog. Da tako bude. Znači, Keba puca na pobedu. Ne znam, ide ćemo, evo. Da li je to uopšte važno da voditelj ovaj show da bude poznat? Ili može da bude bilo ko? Samo da zna posao. Odakle si ti? Ja sam iz Konga. Iz? Iz Konga. Kongo, Kongo. A Kongo? Da. Pa za koga radiš? Za Gori Balka, za samog sebe. Samog sebe? Da. Ja sam samo sebe vlasnik. Društvene mreže, YouTube. A društvene mreže? Da. Mogu ja tebe nešto pitati? Možete. Da li u Kongu postoji sličan format takmičenja? Jeste, postoji, da. Da. Koliko Kongo ima stanovnika? 100 miliona. 100 miliona? Pa tamo ima pevača koliko hoćeš. Jeste. A? Jeste i poznati i bogati. Stvarno? Kao što ovde, da. A ko je najpoznatiji pevač? Fali i Pupa. Kako? Fali i Pupa. Vali i Pupa. Da li slušate francuske muzike? Metre Gims, znate Gims? Ne, ne, ja sam vidio. Ja, druže, evo, za dva mjeseca punim 70 godina. Ja od francuske muzike slušam Edith Piaf, Mireille Mathieu i tu staru generaciju. Ove, kako se rekao, Pupa? Fali i Pupa, ali oni pravi tradicionalne muzike iz Konga, ali imamo poznat isto na svetski nivo kao Games i ostalo. Neverovatno. Da. Idemo pitanje dva... Čekaj, a kako se zove taj format? Vodacom Superstar. Kako, Superstar? Da. Šta si mi pitao? Pitao sam da li je uopšte važno da voditelji ovaj format emisiju ili show da bude poznat. Voditelj? Da. Pa voditelj ne mora da bude poznat. Evo, Sanja Kužet, kad je došla 2014. godine, 13. na 14. mislim da je čak i niko nije znao. Ona je radila vremensku prognozu na televiziji Pink i jednostavno mislim da je bila nepoznata. Meni se dopala onako, ja sam je slučajno video baš u nekoj emisiji, nešto je imala neki mali intervju. I pozvao sam je i evo Sanja Kužec, svi je znamo. Prema tome, kad je u pitanju voditelj, ne mora toliko da bude poznat. Kad je u pitanju član žirija, mora. Znači, mora bude poznat i mora da poznaje muziku. Da li je to pevač, da li je to pevačica, da li je to kompozitor, da li je to, ne znam, tekstopisac i tako dalje, ali mora da je u toj sferi, kad je u pitanju muzika, poznati da poznaje muziku. Da li ste bili na Babinama kod Marije Širinović? Da li ste videli Bebe? Pa niko još nije bilo. Niko još nije bilo? Ne. Marija je rekla kad se budemo danas sastali, onda će se dogovoriti sa svakim ponaosob da dođemo na Babine. Šta ćete uzeti? To, kad je
planirate negde, da li Suzana određuje te poklone? Naravno. Šta ćete da obučete? I... Ne, čuješ šta ću obučiti. Pa kod Marije mogu da idem u patikama, šta je to problem? Kad znam da će me dočekati. Pusti mikrofon, molim za formu. Eto, to je to. To je to, hvala vam, sad ću dovesti Milija.